Naša prva tema zanimaće mnoge. Govorimo o želucu, o gastritisu, kiselini, problemima varenja, a u tome će nam pomoći stručnjak, gastroenterolog doktorka Jelena Đorđević. Dobro nam došli. Bolje vas na. A sa nama je i uvek nasmejana Goca Lazarević. I ona će nam reći kako se bori sa problemima želuca. Dobro nam došli, Goco. Hvala lepo. Pre nego što počnemo ovaj razgovor i da razrešimo dileme o želucu, volela bih prvo publiku da pitam koliko vas ima s vremena na vreme probleme sa želucem. Mislim da je problem vrlo čest. Pa makar i kiselinu, jel? Pa možemo da kažemo većina, jel da? Većina. I to nije retkost. Ali Goco, kako su počeli, da tako kažem, muke sa želucem? Ja mislim sa prvim zaljubljivanjem. Negde u 16. i 17. godini. Tad sam shvatila da imam problema. Eto ono. Pa sam mislila da je to zbog nesrećeno nezaljubljenosti, a onda kad sam videla i kad smo se pomirili da me i dalje boli, onda šala na stranu, ali negde tako. Tako da ja ceo život imam tih problema. Mislim, sad ja nisam doktor, ali tip sam osobe koja sve preživljava preko želuca, prevashodno. Stomako. Tek kad sam rodila drugo dete i kad sam, otkud znam kakve to sve ima veze, doktorka sluša, ali sam tad malo dobila kilaži, ti simptomi su bili blaži, ali najgore što sam ja... Znate kako kad godinom osjećate kao užegao, kao da imam užegao zejtin unutra. Jednu jezivu tupa, to nije bol, to nije čupanje, nego kao kada bi sad stalno mislim, kad bi ja sad ovoj zejtin izbacila, užegli, meni bi bilo bolje. Znači kao neka muka, jel? Strašno. Jeste vi nekad išli kod lekara, nešto ispitivali, lečili? Pa već sam i zaboravili. Ja sam... Vidjet ćemo ko će koga da savlada. Samo gutam, kogod šta daje, ako ćurka. Kad ja kažem, boli me, evo ti, rk, boli me ovde, evo ti, rk. I tako ceo život, evo pred doktorkom. Sramota jedna, nemojte ovo nikako ovako da se ponašate. Često se čuje da neko ima gastritis. Šta tačno znači gastritis? Postoje različiti oblici gastritisa. Neki je izazvan čuvenom helikobakterijom. Neki gastritis uopšte nije vezan za prisustvo bakterije, nego prosto hrana koju unosimo iritira želudac, stimuliše lučenje kiseline, pravi se neki takozvani abakterijski gastritis. To je od nervoze, kako kažeš? Jeste, i ono što kažu od nervoze koja pojačava lučenje kiseline. U gastroenterologiji 70% bolesti je funkcionalne prirode. Šta to znači? To znači da ne postoji organski uzrok, ne postoji čir, ne postoji tumor, ne postoji rak. Nikakav problem, jel? Nikakav problem ne postoji, a pacijent ima tegobe. Prosto... Taj sam. Taj ste. Taj sam, pacijent. Znači, postoje osobe... Znači, zdravi, ali s problemom. Ali sa problemima koje vam narušavaju kvalitet života. Da. I nemojte mi samo reći da treba da jedem dijetalno. Hoću da promenim način života. Da se ne nerviram, jer to ne pomaže. Ma svi se nerviramo, to ne može. Ali možete da promenite način ishrane. Teško. A što? Mogu jedan, dva dana, ali... A šta vam smete od hrane? Ste nešto ustanovili? Svašta mi smeta. Svi mlečni proizvodi mi smetaju. Recimo, svak, recimo, luk. Da, luk je čuven. Kada je u svežem stanju, paprika u svežem stanju. To su sve namirnice koje imaju ta, ajde da kažemo, gruba celulozna vlakna, koja su teško svarljiva i koja kao tako smete. Naravno i hrana koja ima celuloze, koja je inače zdrava, koja je kuvana i tako dalje, imam i to. I razne stvari. Međutim, iskreno rečeno, ja baš ne vodim računa, a trebalo bi. I recimo grejpfrut, pomoranđa, limun, pa svašta, pa grožđe, pa... Pitajte me šta mi ne smeta, možda to će lakše da ide brzo da nabrati.
Meni ne smetaju muškarci, nikad od njih nemam kiselinu. Jel da? Ali nemamo ih, nema, nedostatak je. Doktorka, šta od hrane stvarno može da napravi probleme? Negde smo čuli, jel, da laktoza u mleku može da pravi problem. Laktoza u mleku može da pravi problem, ali ona pravi pre svega neku drugu vrstu problema, kao što su neki grčevi u trbuhu praćeni učestalim kašastim, vodenastim, prolivastim stolicima. S druge strane, ona može da pojača lučenje kiseline, ali ne u tolikoj meri kao što kafa, alkohol, cigarete. Znači, to su tri stvari koje sigurno su prvo okrivljeni jeste za pojačano lučenje kiseline i čak od onih koji imaju čir na želucu ili na dvanestopalačnom crevu sprečavaju zarastanje postojećeg čira. Tako da su one prve stvari koje moraju da se eliminišu iz jelovnika. Pa da, kafa mi smeta. Ali ja pijem samo budilicu, inače bi se saplela na prvom stepeniku. Ulična mala budilica. Opite vi budilicu, ali malo dajte nekog dvopeka pre toga. Ali ne sam na prazno stomak. Tako, ne, tako. Ja ne znam gde se nalazim. Prvo mora kafa pa da nađem dvopek. Čuli smo ranije da čaša mlake vode, kada se ujutru probudite, zaista prije želucu. Da, da to prije nije loša želucu, stvar. Tako je. Čak i oni koji imaju čir, preporučuje se da nakon obroka popiju čašu mlake vode. Aha, to koristi. Da. Doktorka, soda bikarbona, izvinjam se. To nam ne koristi. Ne. Soda bikarbona nam ne koristi, ona može trenutno da olakša te gobe, ali tu se pravi ta ugljena kiselina, ugljen dioksid, rasteže se žid želuca, pravi se neki kontraefekat. Znači, soda bikarbona samo u izuzetnim slučajevima kad baš ništa drugo nemamo pri ruci. Inače, kao lek, ne. A šta hoće da pokupi kiselinu, odnosno šta neće da napravi kiselinu od hrane? Pa od hrane neće da napravi kiselinu mlako mleko, meko kuvana jaja, dvopek, bajati hleb, kiselo mleko, jogurt, blagi čajevi. Znači, ono što sigurno smeta, to su koncentrovani slatkiši, ugljeni hidrati, sve to iz pekare, svež hleb, bilo beli, bilo crni, kajgana, grubo celulozna povrća kao što su pasulj, grašak, kupus, luk, prženo, pohovano. To je sve nešto što će da pojača lučenje kiseline, da izazove napad gorušice i bola u gornjem delu trbuha. A gotovo da vas pitam, jeste li, to svi volimo da radimo, da poslušamo baku, te kaže uzmi ovaj čaj, uzmi onaj čaj. Ste nekako smirivali to stanje? Ste probali nekim čajevima, tinkturama? Te kad sam pronašla divlju nano koja nije, da kažem, presovana u listićima, koja baš ima lep intenzivan miris, to mogu. Mada onda sam se primila na nanu u nadi da će mi biti bolje i onda tako pila nanu, a oči ovolike ne mogu da zastavim. Da kažem, eto ti opet bilaja. Novi problem, nisi na vreme popila, trebala u 6. Mislim, ti narodni lekovi nisu loši, ali nisu loši na kratke staze za nekoga ko ima povremeno te gobe. Ali za nekoga ko ima novonastale te gobe, taj neko ne bi smeo da se leči narodnim lekovima i da se naslanja na internet, na Google, trebalo bi zaista da se javi lekaru, da vidimo šta se krije iza te novonastale gorušice, iza novonastalog bola, novonastalog podrigivanja, ne daj Bože, povraćanja krvi, crne stolice i tako dalje. To su sve neke tegobe koje moraju da upute pacijenta gastroenterologa. A doktorka, šta nas sve čeka? Znate, mislim, to je čuveno ono kad idete kod gastroenterologa, kažu morate da gutate sondu i to stvarno niko ne voli. Ali to zaista uvek mora kada dođemo kod vas. Pa ne mora baš uvek. Jel da? Ne mora baš uvek, ali u većini slučajeva se ipak završi pregledom jednjaka želuca, dvanestopalačnog creva, tom tankom stondom koja ima tu svetiljku na kraju. Ili je to definitivno najpouzdaniji način da se pregledaju jednjak želudac i dvanestopalačno creva. Gde lekar koji radi pregled direktno vidi kako izgleda ta sluznica. Ako postoji bilo koja promena tipa čira, tipa polipa, tipa upale, da uzme isečak, da pošalje na patohistološku mikroskopsku dijagnozu, gde ćemo svi biti sigurni o čemu se radi, ne daj Bože, tako je. I naravno da znamo kako ćemo da lečimo. Gotovo ste gutali sondu? Jesam to kad sam bila jako mlada i toliko je bilo neprijatno da su me terali da pijem, sam toliko plakala. Zbog toga je meni to ostalo kao trauma strašna.
kada sam imala, šta god to značilo u to vreme, gastritis i sad taj helikobakter. A međutim, ja povremeno, par puta sam samo inicijativno pitala, jel šta se stvarno pije za te helikobakteri? Onda ima tamo kombinacija tih lekova koji su i užasno teški, veliki, ogromni. I ja to lepo ispijem i bude mi dobro jednu godinu, dve. Ali posle sve iz početka. Znači, ipak nešto doktori znaju. Ne, sigurno doktori znaju, nego ja nisam dobar pacijent. Odlično što smo pomenuli helikobakter ponovo, zato što, to ste i rekli, oni vrlo često, da tako kažem, uzročnih raznih problema stomaka. Kako možemo da ga ustanovimo? Možemo da ga ustanovimo. Jel mora da se guta sonda za njega? Ne mora. Postoje različite, ovoj gospođa zna, koji iskusan pacijent. To sam radila jer ne boli. Postoje različiti načini putem krvi iz izdahnutog vazduha preko stolice ili gastroskopski. Ali danas gastroskopija ne nosi tako traumatična, ne dovodi do tako traumatičnih iskustava kao nekada, jer danas može da se radi ne samo u lokalnoj anesteziji, nego i takozvanoj analgosedaciji gde pacijent spava, ništa ne osjeća, procedura kratko traje. Pri tome to nije ona prava opšta anestezija gde pacijent leži intubiran na respiratoru, nego pacijent spontano diše u prisustvu anestezijologa, naravno, ali ništa ne osjeća. Znači može da i da ne boli, da bude prijatelj. Skoro da će da me ubedi, ali nije još ustao. Do kraja emisije ima vremena. Tako da lepo zvuči u njihovoj interpretaciji. A vidite kako ovako rukujem. Doktorka, u čemu je razlika između gastritisa i čira? Je li u stvari čir gore stanje nego gastritis? Čir jeste teže stanje od gastritisa, zato što čir predstavlja, ajde da kažem, jedno oštećenje, defekt u sluznici. I kao takva ona pravi svoje tegobe, bol, kiselinu, mučninu, ali ako se ne leči i ako se ne prepozna, može da se komplikuje, da dovede do krvarenja i onoga što se zove pucanje čira. Kad čir prokrvari, pacijent dolazi kod lekara gde kaže da je povraćao krv ili da ima crnu stolicu, a kod pucanja čira dolazi do jakih bolova u trbuhu koji vode pacijenta odmah kod hirurga. I to se završava na hirurškom stolu, dok krvarenje može da se leči i bez hirurga. A doktorka, izvinite, recimo, ničim izazvanom određenom periodu u godini, popusti ili taman, ponekad zaboravim da to imam, kada sam se ponovo rodila, ali veze sam se lečila. Znači, sad, od čega to zavisi? Jel imaju vremenske prilike veze? Pa kažu da se te ulkusne tegobe pacijenata koji imaju čir češće javljaju s jesene i s proleće. Da. Da imaju tu neku svoju periodičnost i zaista su gastroenterološke ambulante punije u rano proleće i ranu jesen. Verovatno da je zato što u letnjem periodu je lakša hrana, pošto je sve se svodi na to meni šta god, na šta god se žali, kažu mi moraš promeniti način života, to jest nemoj ovo, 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 nemoj ovo. Ne, ali da slušate sebe, to nije loše. Da, zato što se u gastroenterologiji jako veliki broj stanja na neki način izleči adekvatnim režimom ishrane i načinom života. Znači, može bez lekova? Bez lekova. Znači, 5 manjih obroka dnevno. Izbegavate kasne večernje obroke. Izbegavate obimne obroke. Izbegavate to ništa nisam jeo ceo dan i sad ću 6 sati da odem kući da se prejedem. Samo gledam, znam u kom pravcu gledam. A koji je čaj, kad smo kod čaja tog čuvenog, a nisam bolesna, ajde da pijem i čaj. Koji je čaj najdelotvorniji za... Čaj od nane, ali ne u filter kesicama. A ne, ja vam kažem, ja baš tražim, biram, tražim i pouzećem dobijam iz sa planine, stare, bla, bla i tako dalje. I imam sve one mrežice i kuvam. Zato što su to sve protiv antizapaljensko dejstvo imaju u sebi, tako da mogu da malo pripomognu, ali kažem, na kratke staze. To nas vodi do priče o lekovima. Tako je. Sad na tržištu imate nešto što samo, kako da kažem, reši kiselinu trenutno, ali ne leči problem, je li tako? Kako se sad s lekovima postupa? Mislim, šta je za koga? Postupa se tako što ako neko ima sporadične tegobe, šta znači sporadične? Neko kome se ta kiselina, gorušica javi jednomesečno, jednom u 3 meseca. Naravno da će taj neko da popije neki lek koji smanjuje lučenje kiseline i da ide dalje.
ako se dobro osjeća, naravno. Međutim, ako se ta kiselina ponavlja iz dana u dan, iz nedelje u nedelju, naravno da neće piti lekove na svoju ruku bez da zna šta se krije iza tog osjećaja gorušice i kiseline i da će se javiti lekaru. Ta kombinacija antibiotika, što je gospođa Lazarević spomenula, za lečenje helikobaktera, non-stop menja. Zbog rezistencije bakterije na antibiotike koji su se davali pre 10 godina, ta šema se sada potpuno promenila. Upravo zbog toga što se antibiotici uzimaju svako malo. Doktorka, volela bih da pitam u publiku da li ima nešto da vas pita, da li ih nešto zanima, pa izvolite. Ja hoću da vas pitam. Ja imam problem spuštenog želuca i imam nadimanje i često i kiselinu. I šta vi predlažete kao rešenje tog problema? Doktorka, postoji li ošte spušten želudac? To bake često kaže. Spušten želudac je jedan entitet koji ne predstavlja bolest, nego samo predstavlja malo pomeren želudac gde stoji želudac tamo gde majde, tako da kažem, nije mesto. Taj spušten želudac se najčešće javlja kod visokih, tankih osoba ili kod onih koji su izgubili dosta u telesnoj težini. Jer onda se gubi ta mast koja se nalazi normalno između organa i drži organe tamo gde im je mesto. Znači, ta količina masti kad se smanji, onda se želudac malo pomeri i nastane to što gospođa kaže spušten želudac. I on zaista može da pravi te tegobe u vidu bola u gornjem delu trbuha, mučnine, gorušice, ponekada čak i povrćenje. Čarobni lek ne postoji. Samo način ishrane i stil života. Znači, pet obroka dnevno manjih i češćih. I to je nešto, i naravno nikako obrok pred odlazak na spavanje. Znači, za jedno zlatno pravilo, ako se ide na spavanje oko 11-12 sati, uveče poslednji obrok oko 5-6 sati popodne, ne kasnije. Jer hrani treba 3 do 5 sati da napusti želudac. Jasno. Sve zavisi od vrste unete hrane. A da vas pitam, je li to znači možda i god si imala spušten želudac? Jer baš kad ste rekli, kad ste se malo ugojili, imala, jer se sećam te, da, imala. To je prvo što mi je prošlo kroz misao. Imala, dok nisam imala ta dva porođaja, posle toga mi je bilo bolje, da kažem, u Sumu Sremu. Ne znam kakve to ima veze, ali... Vratilo se sve na svoje mesto. Ali može da se, kako da kažemo, da ljudi kada se malo ugoje... Lenja creva, tako mi je rekao doktor, kao le. Lenja creva, da. Usporena peristaltika creva, da. Ja sad ne znam šta to znači, jer ja imam dobar metabolizam. Imam odličan metabolizam. Sve je to okej. Samo postoji poremećaj kontrakcije creva. Dakle, nekada ugojiti se može da koristi želucu, ali tako? Može. Odlično. Ali ne previše. Da vas pitam, doktorka, ako ne lečimo sve ove probleme, kiselinu, gastritis, da kažem i čir i tako dalje. Može li to u želucu da napravi problem negde dalje, da zakomplikuje neka druga stanja i koje? Može. Može, znači to je hronično pojačano lučenje kiseline, gde se kiselina vraća iz želuca u jednjak, iako se ne leči na duge staze, ne daj Bože, može da dovede do zloćudne bolesti jednjaka. Helikobakterija u želucu koja pravi gastritis, ako se pravilno ne leči na duge staze u malom procentu, može takođe da dovede i do karcinoma želuca. A može li se išta, kako da kažem, ovim pipanjem okolo ustanoviti? A šta vidite? Može. Mi pipanjem pre svega gledamo, ispitujemo da li postoji bolna osetljivost i da li postoji neka tumorska promena koju već na pipanje mi možemo da osetimo. Znači, to znači? To znači to, da. I kiselina može da bude jedna od manifestacija neprepoznate astme čak. Da. Može da pogorša simptome astme, da dovede do kašlja, da dovede do gušenja, sviranja u grudima, tako da sve to mora zajedno da se leči. Da se prati. Goco, kako je sad? Je li sad ovo vreme vama ne pravi probleme? Pravi. Jel da? Krenula možda pre, otko znam, 20 dana, mesec dana. Pa ćemo da se lečemo ili šta će? Pa doći ćemo. Hoćemo ako ne moramo da menjamo način ishrane i način života. Može to da se popije, može se... Čarobna pilula.
Ovo ima čarobne pilule za to, može. Da vas pitam, naći ćemo nešto. Ima li fizička aktivnost ikakve veze sa želucem? U smislu, ako ste neaktivni da je lošije ili ako ste aktivni da je bolje? Ne, fizička aktivnost ne utiče na želudac. S druge strane, fizička aktivnost se preporučuje, što gospođa Lara rekla, kod lenjih creva. Ali nismo pomenuli nešto što, o čemu se sve češće govori, a to je gluten. Da sve veći broj ljudi reaguje na gluten koji je u žitaricama. Kako se prepoznaju ti simptomi i kako možemo da ih otkrijemo? Simptomi nepodnošenja glutena su pre svega neki grčevi u trbuhu, prolivi, zaostajanje u rastu i razvoju kod deteta, malokrvnost uzrokovana nedostatkom gvožđa, pa čak i neki oblici epilepsije, neurološki poremećaj. Znači, taj sve spektar... od glutena? O, da. Znači, nepodnošenje glutena daje jedan zaista širok spektar simptoma koji nije vezan samo za organe za varanje. Čak i nekada i spontani pobačaj mogu da se jave izazvani nepodnošenjem kod neprepoznate celijačne bolesti zbog nepodnošenja glukena. A kako se otkriva? Iz krvi ili? Može da se otkrije iz krvi, ali opet se vraćamo na gastroskopiju, gde se gastroskopski vidi taj početni deo tankog creva koji je kod onih koji imaju nepodnošenje glutena izmenjen i odakle se uzmu biopsije i putem biopsije i mikroskopskog pregleda se dokaže prisustvo celijakije, odnosno nepodnošenje glutena. Volela bih da završimo ovom rečenicom da treba slušati sebe, svoj želudac i raditi ono što mu prija. Dame, hvala vam što ste nam bili gosti, što ste bili vrlo iskreni. Hvala na svim savetima, hvala vam. A nama slede istine i zablude o antibioticima.